Srbija mora da bude oprezna i Srbija mora da vode računa o svim aspektima i Srbija pre svega brine o svom ekonomskom rastu, o miru i o tome šta ćemo da ostavimo u budućnosti svoje deci. Razumem frustracije gospodina Dodika, političkim prilikama u Bosni i Hercegovini, ali politika Srbije, ponavljam ono sve što sam rekao. Mislim da je svaki razgovor dobar, a razumem i odluke ljudi u Republici Srpskoj, koji su doneli, verujem da je moguće postizati dogovore u budućnosti koji bi značili više poštovanja, više razumevanja i pre svega provođenje u delo Dejtonskog mirovnog sporazuma, jer Dejton nije samo doneo mir, kako to govore većina zapadnih političara, pa onda sa Dejtonom možete da radite šta god hoćete. Ne, Dejton je doneo mehanizme na osnovu kojih Bosna i Hercegovina postoji, na osnovu kojih postoji Republika Srpska i mislim da bi toga trebalo da se držimo. Što se Republike Srbije tiče, mi ćemo uvek imati i pažnju, svu pažnju ovoga sveta i sve vreme ovoga sveta da čujemo i slušamo naše sestre, našu braću, naše prijatelje iz Republike Srpske, predstavnike našeg naroda, da u čemu god možemo da im izlazimo u susret, a ja sam siguran da i kada se po nekom pitanju ne saglasimo da oni neće biti ljuti na nas, jer ja sam zadovoljan zbog jedne veoma važne činjenice, a to je da mi u prethodnih nekoliko godina nikada nam se nije dogodilo da bilo koju težu reč razmenimo, da bilo kakve posledice neko ima zbog toga što ne mora uvek o svemu da misli potpuno jednako, posebno u međunarodnoj politici, i tako ćemo i nastaviti. Taj dogovor koji postoji između Srbije i Srpske, zahvalan sam predsedniku Dodiku na tome što je to uvek poštovao, a nas dvojica smo ga napravili i verujem da će i u budućnosti Republika Srpska moći da računa samo na još veću podršku Republike Srbije, kao što mi znamo koliko narod u Republici Srpskoj voli Srbiju i koliko je u nju zagledan.